Ćao i dobrodošli u treću epizodu, ne znam kako da je nazovem, ovog našeg programa Dovoljno dobra mama. Snimam je, danas je četvrtak, snimam je za narednu nedelju unapred, ne samo zato što sam štreber, a jesam, nego zato što sam baš u inspiraciji, jer sam imala sada jedan individualni coaching i toliko tema se podiglo u meni koje su relevantne za sve vas, rekla bih, pa bih što pre nekako da ih izbacim iz sebe i uobličim i da ih stvarno čujete. Nadam se da ćete stvarno da ih čujete jer je jako važno. Ovako. Čest slučaj kod nas, štrebera, mama, overtinkera, kada dođemo u kontakt sa savetima o roditeljstvu, koje ja uopšte ne sporim, to da se razumemo, znači ja sama sam tako počela i neophodno je i jako puno korisnih informacija dobijemo na taj način, ali je jako važno provući to kroz svoje filtere i imati nekoga s kim ćete da razgovarate o tome i da budete deo tih nekih priča iz razloga zato što ćete nekada te neke informacije kada ih interpretirate u ovom našem štreber modu shvatiti previše bukvalno i upotrebiti protiv sebe. To je ono što sam pričala u drugoj nedelji, ne koristi rad na sebe i protiv sebe. A evo, sad ću reći konkretno na šta mislim. Kada pročitamo da treba da budemo tu za svoje dete, kada je on u nekoj svojoj emociji, kada prolazi kroz tantrum i pročitamo sad tu ima, da vas ne gnjavim sada ja, zbog čega je to važno, šta time dobija, koju poruku mu šaljemo i ako odgovorimo i ako ne odgovorimo i to sve stoji, ali to ne znači 24/7. Da se razumemo. To nije realno i nije prosto izdrživo koliko god vi kapaciteta imali. Ja sam prošle nedelje pokušavala da skrenem pažnju na to da je jako važno da budemo svesne svojih kapaciteta, da ne bi stvarali sebi osjećaj krivice i to je takođe jako važno, ali čak i ako izgradimo te kapacitete u nedogled, to ne može da bude 24/7. To ne može da bude odgovoreno na svaku potrebu u svakom trenutku i ako mene pitate, nije ni dobro da se ide u tu krajnost zato što, mislim, dete i treba da ima neku rezilijentnost i neko iskustvo da nije raslo pod staklenim zvonom, jer treba budemo svesni i sredine u kojoj odrasta i da će dan pre ili kasnije izaći iz tog staklenog zvona i da ta ljubav i ta posvećenost koju mu pružate ga neće učiniti bulletproof kada jednom izađe iz kuće, a izaći će kad tad, će prosto biti deo socijalne sredine, nema tu izbora. Tako da hoću da skrenem pažnju da je većina vremena ono čemu težimo. Znači da ono zna, da čak i u toj situaciji kada možda niste tu sa njega, kada je možda sa bakom ili dadiljom ili u vrtiću i ne dobija svu tu ljubav i pažnju koju navikao da dobije od vas, on će to imati u sebi, ona, dete će imati u sebi, internalizovaće taj osjećaj voljenosti, prihvaćenosti i imaće to iskustvo koje će njemu da stvara tu bazičnu sigurnost koju će da ponese i u druge odnose. Jer kada mi kao roditelj bezuslovno prihvatimo svoje dete, znači stvarno potpuno bezuslovno, ne volim te kad si lepo raspoložena, ne volim te kad plačeš. Iako nikad ne bi izgovorili to tim rečima, ali nažalost to je narativ u kome smo mi odrastali. Kad si ljuta, ja te ne prihvatam. I mislim, znamo svi, pričali smo već o tome koji su to narativi, a sada mi kada pružamo detetu
taj osjećaj da te ja volim i prihvatam tako kakav jesi, to ne znači da treba da ga volimo i da ga prihvatamo 24/7, jer će on svakako poneti taj osjećaj sigurnosti i kada uđe u neki drugi odnos, gde ga možda neće prihvatiti, on neće misliti da je do njega. Jer to je mehanizam koji smo mi poneli, da pošto smo, kada nismo bili prihvaćeni takvi kakvi jesmo u fullu, onda smo to pripisali sebi da sa mnom nešto nije u red i onda smo ušli u taj people pleasing i u tu ulogu dobre devojčice i sve što ide uz to. Tako da sada kada pokušavamo da damo detetu suprotno iskustvo, to ne mora da bude dijametralno suprotno iskustvo, ajde da se nađemo negde na pola puta, ne na pola, nego možda malo više na onu stranu prihvaćenosti i viđenosti, ali ne ni 24/7. I šta mi time hoćemo da damo detetu? Hoćemo da damo detetu priliku da razvije svoje autentično ja. Jer kada ga prihvatamo tako kako jeste, kada mu dozvoljavamo da oseti sve emocije, da nešto pokaže da želi ili da ne želi i dozvoljavamo mu da bude to što jeste, dajemo mu priliku da ne mora da gradi te lažne slike o sebi, da ne mora da ulazi u te uloge i to je naš, ono, kao da kažemo, ultimativni cilj. Međutim, ima tu jedna caka. Jako je teško to priuštiti detetu ako ti to nemaš sama. Znam da je ono bomba za čuti, ako vam je nov koncept, ali je ujedno i dobra vest. To je sjajna vest zato što ako mi to nemamo same, ako smo mi odrastale u ulogama, znači nismo došle u kontakt sa sobom šta je prava moja priroda, nego sam išla po tome šta se od mene očekuje i odsecala se od nekih emocija, od nekih delova sebe. Sada kada hoću to da pružim detetu, ja paralelno pružam to i sebi. I rastem zajedno sa detetom. Zato se ovaj proces, kada se odlučimo da idemo putem svesnog roditeljstva, zapravo više fokusira na ponovno odgajanje sebe iz tog nekog mesta sada, kako treba, koji će nam dati te benefite bivanja u miru sam sa sobom. I to je to, mislim, uglavnom kada dođemo do suštine problema, rešenje zvuči ono ultra mega giga jednostavno, ali je sam taj put do toga onako ume da bude i dugotrajan, na momente ume da bude težak, prosto da se suočimo sa tim nekim stvarima koje smo potiskivali, koje je naš mehanizam odbrane potiskivao i da ih onako polako jednu po jednu upoznajemo. Mi to radimo, otvaramo sloj po sloj i kao, šta je iza ovoga? Iza ovoga je neki strah, čega se ja to plašim, otkud to meni, ne odsecamo se od njega, upravo je to undoing, znači nije da mi sad nešto treba da radimo, nego nešto da idemo u rikverc, jer mi smo se do sada tih emocija odsecali i sada kada se vraćamo na to da one nisu nigde otišle zapravo, samo su bile potisnute, kada se ponovo upoznajemo sa njima, šta je caka? Caka je da ih prepoznamo, da ih prihvatimo, ali da im ne dozvolimo da nas preplave i da vode show. To je jedna divna metafora, ja je volim kada kažu, kada se upoznajem sa svim delovima sebe, kako se koji pojavljuje, upoznamo se, popričamo, kažem mu, izvoli, zauzmi mesto u autobusu, ali ja vozim autobus. Znači, ne izbacujemo ga iz autobusa, jer nije to ideja. Nije ideja da mi sada saznamo da neki delovi nas nisu poželjni. Ne, baš kontra, baš je poenta da ih sve vidimo i prigrlimo, ali da konačnu odluku
kako ćemo dalje sa tim, donese to naše odraslo ja, to naše pravo ja, koje nije preplavljeno i na koje ne vrši uticaj ti mehanizmi odbrane i taj ego o kome sam pričala u prvoj nedelji. Tako da je malo na moment ume da bude kontraintuitivno, zato što smo mi u modu neću o tom, kao, kako kaže Balašević, umesto molitve rekla sam o tome ću misliti sutra. Ovde sada imamo baš taj moment da mislimo o tome, ali ne sad ni da se bacimo u očaj i kupamo u tim osjećanjima i tako dalje, da, na momente će biti previše. Zato se preporučuje da imate pomoći nekoga ko će da vas drži za ruku u tom procesu, zato se preporučuje terapija, coaching, grupe podrške i zato ja radim ovo što ja radim, zato što upravo to sa ljudima im bivam ta sigurna baza i držim im prostor u kome mogu da se otpakuju sloj po sloj, ne raspadnu, i to mi je jako važno da naglasim. Znači kada dolazimo u kontakte sa tim delovima sebe, znači nije ni poenta da sada mi te naše mehanizme odbrane uzmemo i čekićem razbucamo, nego baš zbog toga stalno naglašavam da je potrebno vreme i da je potreban proces, zato što mi paralelno gradimo kapacitete i šta ćemo sad sa tim svim što ispliva i u isto vreme malo po malo onako grebuckamo i otkopavamo. Zato je važno da imate nekoga u svom ćošku i da ne prolazite kroz to sami, jer mi smo socijalna bića, sve to što je trebalo tako da bude u vašem detinjstvu je trebalo da prođete uz roditelja i kao što vaše dete prolazi sa vama, i znači ta najveća bol bivanja sama u tim nekim stanjima i emocijama, nema potrebe da je sada kao odrasli ponovo proživljavate, zato što evo, postoje ljudi čiji je to posao i koji to, mislim, uglavnom svako ko radi ovaj posao radi to iz velike ljubavi i želje da pomogne. Tako da, to sam htela da skrenem pažnju na i tu full posvećenost procesu odgajanja dece u kojoj opet zaboravimo na sebe. I zašto sam toliko insistirala prethodne 2 nedelje da nudila sam alate, meditacije, pisanja, ali sam onda tamo u grupi napisala, ok, ako vam ne leži, sve ok, ajde nek bude nešto treće, ajde setite se šta volite da radite, da li je, ne znam, evo sad nabacujem ideje, da li je to vožnja rolera, da li je to slaganje slagalice, da li nešto bilo šta što će vam vratiti osjećaj da ja ovo radim samo za sebe, jer kada radimo nešto samo za sebe, posledično je to nešto što radimo i za sve oko sebe. Jer vraćanjem sebe sebi, svom autentičnom ja onda gradim kapacitet da omogućim svom detetu da ono dolazi do svog autentičnog ja. Jako teško ćete odvesti dete tamo gde vi sami niste bili. Isto kao što ja kao coach ne mogu da odvedem klijenta tamo gde ja nisam sama bila. I zašto mislim da najviše mogu da pomognem ovoj grupi žena je upravo to što sam sama prešla taj put od overthinkera, osobe koje kao full, dete se vaspitava ovako i onda posledično došla do toga da sam fokusirajući se da odgajam dete u stvari morala da prođem taj put sama sa njom, sa mojim prvim detetom, on sa drugom i trećim je mnogo lakše sa mnom nego što je njoj bilo, ali mislim da i ona sada osjeća benefite svega toga. Tako da sam to stvarno htela da vam skrenem pažnju i da vam skrenem pažnju na tu važnost tog odvajanja vremena samo za sebe, koliko god zvučalo da nemate, možda ga baš i nemate iz tog silnog fokusa na dete. Eto, to je to onako sad malo da vas zamislim, jer ako mislite
od 15 tantruma, ako vi jedan niste uz njega, njemu da stvori negativne posledice, onda naravno da ne želite to za svoje dete, ali ako vam ja sada kažem da je sasvim dovoljno da budete sa njim u 10, 12 od tih 15 tantruma, a da 3 može da prođe i sa nekim drugim, dok vi uzimate to vreme za sebe, i da će to vaše uzimanje vremena za sebe zapravo da ima višestruke posledice pozitivne na to isto dete, onda ja mislim da eto, ako vam je bila potrebna dozvola, evo je od mene. Nekada su razlozi krajnje objektivni, ali evo, ja mogu da ispričam na svom primeru, da upravo tada kad nisam sve ovo znala što sada znam, kad mi je prvo dete bilo malo, ja nisam imala vremena za trening, nisam, to jogu i slično. Kad je treće dete imalo 7 meseci, ja sam išla na jogu 2 puta nedeljno. U istim životnim okolnostima. Potpuno istim. Samo je bilo do mene, neću reći organizacije. Organizacija je nešto eksterno. Organizacija je ja sad organizovala da dođe neko da čuva. Čuvali su meni i prvo dete, samo je bilo šta ja onda uradim sa tim vremenom kada je neko čuva. I tu je sada jedna široka tema u kojoj ne želim sada da ulazim, to možemo sutra na Zoomu, odnosno ne, ja ću vama snimak da pošaljem. Da, dobro, to ću još da razmislim kad ću vam pošaljem snimak. Da li sutra ili sledeći petak, nije važno, pričat ćemo o tome o konkretnim primerima svačijim, gde mislimo da nemamo vremena, a gde je možda to deo tog narativa, tog uverenja koji verglamo sebi u glavi da nemamo vremena i šta je u pozadini svega toga. To je vrlo individualno, tako da neću sada na ovom javnom videu da o tome razglabam. I eto, to je ta neka priča s kojom sam htela da se javim, zato što stvarno mislim da može da unese jednu značajnu promenu perspektive, a to je ono čemu težim, da vam svima promenim, svima, ko je spreman da je čuje, promenim perspektivu i da damo sebi dozvolu da dođemo ponovo u kontakt sami sa sobom i da taj rad na sebi nije uvek težak u smislu da su to sad neke suze i valjanje u emocijama, da rad na sebi može da bude i to uzimanje vremena za sebe i ponovno upoznavanje šta ja to volim, šta ja ne volim, šta mi prija, šta mi ne prija, šta ja želim, šta ne želim, sve to što dozvoljavate detetu, dozvolite i sebi. Tako da, eto, toliko od mene u ovom javljanju. Čujemo se sledeće nedelje. Ćao!